Bilo je to u vremena vrlo davna. Barba Jakov Tomas Rozić tog se jutra sprema poć upoje u mali dol nasred kojeg su se zrcarile dvi lokve prepune bistre vode. Već mjesec dana gradi meje na iskrčenim ogradama i njeguje vinovu lozu. Jakove! Čekaj! Čekaj! Zaboravi si ovo za Boga, čekaj! Evo, slušaj! Ovdje sam ti u loncu pripravila malo sočiva. Dobar komad friškoga kruha i malo slanih črnaca. A bevo ando si vazi? Je. Puno se brigaš. Kako se neću brigat kad po cijeli dara pigaš ko crv, a na zdravlje ne misliš Jakove. Lipo slušaj, za zvizdana priko podne počini dobro, i ručaj. Ja sagren za svojim poslom. Ana. Slušaj. Nemoj zaboravi u svih grma za koze, nema im ga vrog, mrve više u štadu. Neću. Ala. Bog. Ajde, Bog, čuvaj se. Ala. Bože, kakva lipota. U životu nisam vidi lipše žensko. Ovo nije ljudsko biće. Ovako lipa može biti samo vila. One se po noći skupljaju oko voda i balaju do iznemoglosti. Ovu je sam privari. Vidi kako tvrdo spi. Mora je zaštititi od jakog sunca da joj koža ne izgori. Gren usić malo česmine da joj učini hlad. Poslušat moju žuvu. Lup mi je zvizdan, idemo se mi malo odmorit. Marem dao sam napise da mi je znat je li se ona vila probudila i vratila svojima u duboku šumu. Pa bili mi narod vjerovat da ja ovo sve rečem. A one se u noći skupljaju oko voda i balaju do iznemoglosti. Ma, umori sa se. Gre ja malo prileć i zaspat.
lijepi moj. Idemo doma, jer još moramo fremat i usit malo grma za koze, kako ona je rekla žuva. Ala. Dobar dan. O, dobar dan, lijepa Vilo. Hvala ti, dragi čovječe. Spasio si me od velikih muka, jer znaš, nama vilama koža gori na suncu. Evo, kao znak moje zahvalnosti, primi od mene ovaj dar. Ali jedno zapamti, ne otvaraj ove vreće prije nego što dođeš kući. Jel mi obećavaš? Ma, obećavam, obećavam. Nisi mi morala davat darove, ja bi ti i onako bi pomogao. Bog, Bog, lijepa Vilo. Ala, idemo dom. Ali, zašto je meni Vilica rekla da ove vrite ne otvaram prvo nego dođem? Ona nije s menom na šali. He, pada mi se cijelo selo ruga. Ma, ja sa ih uprtim, mi se čini da je ovo šuša, najobičniji šuša. Ma, ovo ću ja pogledam. Ala. Vrti otvorit, vidi šta je to u njima. Šta je ovo? Ma, šta? Ovo je šuša. Ma, najobičniji šuša. Tako mi treba. Pomozi sirotu na svoju sramotu. Upolina. Hoćemo lipo malo kupusa. Lipo ćemo dva kumpira. Dvo, tri slona črnca i kibok. Voće, bisaka mi se jako vrati. Voćemo mi lipo na večerat. Da, vidi kako je cili izbužan, ma ja ne znam šta ove pešti... Ti treba, pomozi sirotu na svoju sramotu. Šta je? Jakove! Šta je? Što ti se... Jesi li jidan ili žalostan? Ma, žuvam, se... ali ne vidiš! Jidan sa ko vram! Ali šta? Danu mi, hodi lipo. Zala, smiri se. Hodi mi lipo, molim te ispropovi. Stavi beštiju tu. Danu mi ispričaj, aj. Šta se dogodi? Kad je žuva čula cilu štoriju, ona je mudra žena bila, u očaju uhvati se za glavu. Ma joh i meni, ovo su neki zlatnici. Ma Jakove, što? Zlat! Nesretni moj Jakove, nisi ti virova, jeli? Nego si tvrdoglav, sve hoćeš po svoju. A lipo ti je govorila, ne otvori, to si mi ispripovedi. Rekla ti je da ne otvoriš. Joh, i meni što smo izgubili. Slušaj, da mi trčimo tamo, možda je što god tamo. Pusti se. Skupit ćemo i ove. Jo, meni majko, moja lipo, ti smo mogli živi do kraja života. Hele. Trčala, pusti sada, naćemo. Nema, ne. Ništa ti nema, ovo ti je sve. A mogli smo imati cijelo bogatstvo moje, Jakove. Nego ti, cijeli život po svoju. Skupo će te ta tvoja tvrdoglavost, digo, znaš? Dobar si, vridan si, ali si tvrdoglav. Evo ti, šušaj, što? Šušaj, sigurno da je šušaj. A ništa, priživit ćemo i ovako. Hvala, malo ćemo večerati što god ćemo, hodi moj Jakove. A što ću kada nisu uđeno da budemo bogati? A lipo ti smo mogli uživa po stare dane. Barba Jakov je skupo platio prekršeno obećanje. Njihovo cijelo bogatstvo sada je nekoliko zlatnika koji su slučajno zaostali u vrećama jer ih nije dobro istresao.